Danas smo započeli, slobodno sam da kažem, raspravu o istorijskom uveđenju profesionalne vojske u Srbiji. To je završetak reforme oružanih snaga, ali završetak jedne reforme koja se tiče celokupnog našeg društva. Potpuno verujemo da radimo ispravnu stvar sa ubeđenjem da građani Srbije podržavaju savremene potrebe vojske, ali s druge strane treba da znate da je potreba vojske apsolutno za profesionalnim vojnicima, imajući u vidu da ne postoji praktično više ni jedna zemlja u regionu, a mali broj zemalja u EU koje nisu završile proces profesionalizacije. U sklopu sa donošenjem bele Schengen vize, ova odluka omogućava našim građanima koji su trenutno u inostranstvu, a nisu dolazili u Srbiju zbog izbjegavanja služenja vojnog roka, da slobodno dođu u Srbiju, a uz belu Schengen vizu mogu da se vrate u zemlju kojima se nalazi. To je još jedan način da relaksiramo sve one koji su izbjegavali služenje vojnog roka. Također želim da kažem da do kraja godine završavamo proces potpune demokratske i civilne kontrole oružanih snaga i pre svega Agencija vojne bezbednosti i vojne obaveštajne agencije i očekujem da ćemo postaviti generalnog inspektora i time završiti proces reforme i u tom sektoru odbrane. Pa, moram da kažem da nisam imao priliku da čujem ni jedno objektivno ekspertsko mišljenje i da su ova izlaganja meni delovala pre svega kao neka predizborna aktivnost i hvatanje određenih pozicija u predizbornim kampanjama. Činjenica je da niko iz opozicije nije skupio hrabrost da kaže da je protiv profesionalizacije, ali isto tako činjenica da je vrlo jasno da su poslanici Demokratske stranke Srbije i Srpske napredne stranke protiv toga da se Srbija modernizuje u oružanim snagama i mislim da je to naprosto jasan pokazatelj svim onima koji danas podržavaju njihovu politiku, da budu svesni da ukoliko budu u mogućnosti da će oni ovu odluku da promene. Profesionalizacija ne samo da nije samo političko i ekonomsko, već je pre svega bezbednostno i obrambeno pitanje i naše ubeđenje i na osnovu svih analiza koje su ekspertske, mi dobijamo profesionalnu vojsku koja će imati mnogo veće obrambene mogućnosti nego trenutno. S druge strane, morate biti svesni da radimo izuzetno teškim uslovima, da nam je budžet manji u 2010. godini nego 2009. i 2008. i da u tim okolnostima završetak profesionalizacije je zaista izuzetno veliki uspeh, ali također želim da naglasim da mi danas imamo cenu koštanja jednog profesionalca, gotovo istovetnu cenu koštanja jednog vojnika ročnog, jer mi imamo veoma velike dinamičke izmene vojnika koji su na služenju vojnog roka, mnogo se troši energije na obuku i tako dalje, a u ovoj situaciji profesionalizacije se sve to štedi. Imaćemo u sastavu Ministarstva odbrane, kadrovska mapa omogućava 36.000 profesionalaca, plus 2.000 vojnika na obuci, plus sastav naše vojne akademije i naših vojno-dohodovnih ustanova. Otprilike oko 28.000-29.000 ljudi će biti, da kažem, u uniformi naoruženi. Mislim da će prvo biti njima velika čast i to je samim tim polastica što omogućavamo da oni koji žele da dobrovoljno služe, ali sada trenutno razmatramo koje su sve mogućnosti imajući u vidu da u svetu postoji praksa da dobije određene sertifikate kako za rukovanje oružjem, tako da imaju mogućnost recimo da se obuče za upravljanje kamionima, autobusima i tome slično. Znači postoji niz ili šarolika lepeza mogućnosti koje će profesionalni vojnici imati kao znanja i saznanja kad završe vojni rok, a verujem da ćemo naći mogućnosti da im uplatimo i radni staž za ta tri meseca, praktično da to ne bude ni na koji način gubljenje vremena. To je jedna od tema koju razmatramo i svakako da oni koji prođu u vojni rok i koji se na taj način oduže državi treba da imaju prednost u zapošljavanju u državnim organima, kako u vojsci, tako i u policiji, tako u Ministarstvu pravde za sudske stražare i verujemo da ćemo imati tu odluku vrlo jasnu i preciznu, jer svugde u svetu oni koji odvoje svoje vreme i rizikuju svoj život, ne bili obezbedili građanima svoje zemlje da budu bezbedni i spokojni, treba da imaju određene beneficije i određene prednosti.